Duje ima flashing lights, nemoj da bija epilepsiju. Gdje je Sejka? Je Sejka tu? Ajme, Miki, jebala te Sejka. Ojme. O, pa ja se nadam. A ne, uz. Krećete tupinu. Da ga se pega, vrat. Krećete tupinu. I zašto te Brate, prenesu kolektivno- mikrofon ko da pričaš iz konzerve? Zato što priča, jesi. Duje, molim te, ne stenji. Evo ti ja ću udarati ovaj Mikija i Rejnice nek puši. Jesi ti, da, Duje, izgubit ćeš nevinost, jesi normalan. Ali ne onu dobru nevinost, nego onu lošu. Ne, ono na sve otvore, Duje. Guzno. Nećeš, baš praksa. Gdje je snimis? Ne, ostani. Stavi, stop. Ej, ma dobro ne sekira. Okreći samo kameru. Evo viš ti. I on skupi granatu spoda i kuka je, drži je u ruci kreten, da pukne meni pod nogama. Vidio. Eto, još želim reći da se ja kriv za to. Kako sam se bio u tebi, brat. Kome si bio u duji? Kurac, trajem. Našao sam vamo neke skanere. Dođite vam. Junkin, nešto neke skenerovi. A šta si ti kurac? Eno dvule. Duje, sad će, amo aj ti ovu sobić, amo Duje. Morate doći skenirat ruke vamo, retardi. Neko Dule, uzete. Renzo, dule, retardi. Vamo, Renzo, iza. Ajde. Skrenco slip. Vi kako Duje glupi čita, vi kako glupi Duje čita, ali piše dole. Tu je jedan debeli. Šta se desilo? Ma Dujo Liko propaka žali. razlifti. Ho, Duje, di si da se ljubimo. Ojme, Hoći Duje. Bez. Pogledaj malo ovog lifta, ovaj tako malo misla za nas. Skupi Duje što pokušava vrata otvoriti. E sad ćemo u ovome jeba mati. Koje? Onome koji te Onome koji te maltretira za njih 10 rundi, jel to je? Jebao se su u pičku. Jesi će ovo džap. Neki za mene. A, čujem, Lik je ubija Duju 20 rundi, samo Duju kaj sad ćemo jeba materi kopija pumparicu. Tako je Duje, to je taj moto. Pička, jeba svoga čaču u pičku. Retardiran. Tu te Ali ga je zavrat. probet. Je. Kako si glupi, Šta? debel Duje. Morat ću Kako ti glupi, ne, mati Gdje te. je Sejka? Jel Sejka tu? Je, zarvao sam na njega kad si otišao. Šta mu je rekao? Da smrdi. Jel Kako sam ozbiljno? ti došao sa trajk? Ovo je 100% smišljeno. Šta jedeš? I on to jede čips koji sam sve kupila. Nije, ne znam. A? Molim. Ne! A sklizao sam jebem ti pičku. Gdje se malo traka? A mi se Gdje tamo Duje? odmah. Renzo, makri se jebem te u pičku. Duje se muči, Duje se muči. Glup, mali Duje. Franko me pa! Zašto ja speedrunam, Duje sam pa. Franko, ja sam cikat jebote. Franko, ja sam skroz ispred svih jebote. Je. Ajde u pičku. Želi ga, brate. Igra, Moga meni Duje ustrasi, ajde u kurac. Ja sam rekao da je ispred svih dugo. Dobro, brate, neka. A možeš kraučat. Šta Ja sam ti ispred- igraš me, njegov pogužaj. Duje retardira si. Tu se ne stavi, jevate. Ja gledam Duju kako pada. Duju ne može pričati u Franko. parku. Jebem ti gospu Ima Simpson. sindrom. Ima sindrom. Ajme Duje.
Idj budale. Ovo je pravo. Ajde, Kuka, vidi, ko je ovo? A brate, dok ja tebe vidim, ej! Ja tebe nisam vidio. Popaj se na traktor, cigan. Ej! A mu dupi lice! Brate. Zatrča. Ne sejvat ću ti moment. Znači vidio sam Rejca kako trži da Ne, vidim. vata, debil! Kakav pacijent. Kakav pacijent. Moment pokazat ću vam. Ja trčim, gledam di ovaj glupića pali, ano, 3 puta otrča Je, oko vidi, ovoga. jasno. Traktora i evo, pas mate. Ja sam 3 kruga napravio. A puši, Ja puši, isto. Ali Kraus da, Kraus je big. Kraus je moj toxic trait. Jebe, kako? Mi. Pičko! Au, zalipilo te malo. Ne, peder s leđa. Evo Rejca trči po tebe, dolazi ti s desna. Evo ti Rejca s desna. O jebote! A, To! Ne! Ne! Reloada sam. Šta da platiš sa guzom? A, da. Jel? Zašto ne radi jebote Čekaj, ovaj šta? Firefox? Šta su ti rekli? A, spadaju me jebote. Šta su ti rekli da platiš A, sa ili ćeš guzom? platit, ili ćeš ostati vamo, prenoćit da te guze. Jo, di si, debeli? Uje. ja sam rekao ovako, brate. A. Pa svi smo tupinu. Šta se ti igra duguje, hajde ti regači. A još sam glupi Miki se trza tu po lesnu. Šta si trzao samo Okej, gore ga vrata, vata. retardu? Pusti mene, Reco, tu sam ja prvi retarde glupi. Daj, zatvara, ne boj se. Umri ću, Reco, prespor, Reco, ideš 2 nasad, Reco! Trči. Reco, umri ću! Reco invalid. Boga, Da, Ja otvaraj, to Rejca. sam bio rekao. Zašto Reco otvara, te retardira? Zato je glupi dvoj zabio u mene, jebe. Ajde Reco, Otvori! Ajme me, duje u vrata. sad će otvara, Nemoj, mići se. Reco, fuck off! Otvori vrata, Otvara, Reco! otvori! otvara, se, brate. Otvaraj, brže! Mene je ubilo to. Reco, jebenti! Ajme Meni me. otvara, dujo! Dujo, maki se! Ovo me glupi duj. Dujo će, ajde. Ajde, Dujo će. Šta me Duj, Reco on uđe prca kakvu, ono. Dujo, brže! Ovo ide Čekaj, otvara čekaj, imaš vrata. jedan vrat, čekaj, još jedan vrat. Ajde, Jesam dobar, Senko. Ne govor, otvara vrata. Je, moj brat Dujo. Je dobar kad na sve druge sam Bloka, a neko drugi rekao je bloka. Kreten! Ja otvaram, jebe vas brsa. Ajde, čekaj, otvori vrata, jebenti go! iza nas. Kaže nekome bloka i krene se okriče da vidi koga je bloka. Oj me, tamo Čekaj, ja ti Maksa. Ćemo skribli opaliti, ja. Skribala, Yes. skriblio. Ne, serija ću proći jebote. To je kako si Ovo je zapravo opalio jedan. najlakše. Ovo je pa jedan Clash of Clans. Ajde, u materinu, jebote, srpi, čekište, jebote. Ja nastao tej. Nekako, dobro. Ću putra. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نويت أصلي ركعتين سنة العشاء. الله أكبر. Na rastanku samo srce kaže ja ću se vratiti. A sad adio, a sad adio.